Školovanje je jedan od najvažnijih perioda u odrastanju. Svaki prekid, osim raspusta kao zasluženog odmora pred prelazak na stepenicu više, otežava učenje i napredovanje. Zamislite prekid usled bolesti, lečenja, borbe za život. I zamislite povratak u školu nakon toga. U svetu se još od 80. godina primenjuju programi psihosocijalne podrške i socijalne reintegracije dece tokom i, što je najvažnije, nakon lečenja maligniteta. Kod nas je Udruženje roditelja dece obolele od raka Čika boca nedavno počelo sa primjenom ovakve vrste programa. Jako bitno da u tom momentu uspostavimo odnos poverenja sa detetom i roditeljima i da uspostavimo jasnu granicu šta je, dokle oni žele da dele informacije i ako mi njih postičemo da što više o tome pričaju, jer onda se manje pretpostavlja. I da ono šta ostaje među nama, a šta je ono što hoće da podelimo sa nastavnicima i sa vršnjacima. Drugi deo je edukacija nastavnika. Tu učestvuju i roditelji koji su ranije lečili svoje dete i koji imaju u svom iskustvu inkluziju u nastavni program i prilično negativne iskustva, tako da oni mogu nama tu mnogo da pomognu i tu je psiholog zajedno u tom timu. Okupljamo sve nastavnike čiju nastavu dete pohađa i prosto upoznajemo se činjenicama o kapacitetima deteta, o potencijalima koje treba naglasiti, koje treba podsticati i ograničenjima eventualno ako ih ima, kako kognitivnim, tako i fizičkim, i podstičemo ih da ne povlađuju detetu ako naravno to nije opravdano. Onda sledeća faza je razgovor i priprema vršnjaka. Tu glavnu reč vode mladice, to su mlade ljudi koji su lečeni od raka i koji takođe u svom iskustvu imaju čitav proces i vraćanja u školu. Zašto smo stavili njih kao glavne u tom procesu? Zato što je manja distanca, ako je uzrasna razlika manja između onih koji pričaju i onih koji slušaju, onda su i vršnjaci voljniji da čuju i da prihvate savete i, što je nama jako bitno, otvoreni su da postavljaju pitanja i da iznesu one njihove brige i strahove. I jako lep kontakt se tu ostvari i uglavnom te seanse traju nekako i duže, to je neki radioničarski pristup više. I na kraju, to je više preventivno, ali mi insistiramo da se i taj segment projekta realizuje. To je razgovor sa roditeljima dece iz odeljenja. Eto, želimo da ih upoznamo sa situacijom, da se dete vraća, da to može da utiče na njihovu decu, da će imati možda neke emotivne reakcije koje nisu uobičajene, pa da eto budu osetljivi za pitanja deteta ili za neke brige ili strahove koje se privremeno javljaju. Cilj programa je socijalna integracija dece nakon lečenja maligniteta i pružanje dvosmerne podrške deci i roditeljima. Za sada je u programu učestvovalo samo jedno dete, ali njegovom integracijom obuhvaćeno 70 učesnika. Tijana Marković posle 1,5 dana lečenja vratila se u školsku klupu. Niko ne bi rekao da je ova nasmejana devojčica doskoro bolovala od raka, a sve je počelo naizgled bezazleno. Ja sam imala bolove u vratu koje sam, izgledalo je kao da me udarilo promaja, pa me boleo vrat, ali išli smo na pregled, ali nisu mi ništa rekli da sve je bilo normalno. Posle 2 meseca dobila sam, to jest nešto mi se pojavilo na vratu i onda smo opet išli na kontrolu, pa su mi rekli da bi trebalo da radim biopsiju, da mi izvade to, da radi još neke analize i posle toga sam saznala da imam karcinom. Dan za danom, uz terapiju i podršku porodice, Tijana se oporavila. Sledio je povratak svakodnevici i prosečnog tinejdžera, škola, druženje, učenje. Ali kada vas dugo nema, i najobičnije stvari mogu da deluju komplikovano. Evo, vratila si se u školsku klupu, jel drugari znaju kakvi si problema imala i kakav je njihov odnos prema tebi sada i pre, jel se nešto promenilo? Ne, potpuno je sve normalno i iskreno mnogo mi je drago, zato što bilo bi mi neprijatno da su me spopalili, da ne znam, da se previše o tome pričalo. Znaju šta mi je bilo i sve i drago im je što sam se vratila. Uz nju je sve vreme bila njena najbolja drugarica Anđela. Zabrinula sam se jako, nije mi bilo naravno sve jedno, ali trudila sam se da sa njom budem ista kao i do tad. Nisam htjela da promenim naš odnos i nikad je nisam mnogo pitala o tome, zato što je ona meni uvek, kad god ima nešto mi kaže, ona mi je pričala. Nisam htjela da bude drugačije nešto.
U srednjoj grafičkoj školi u koju idu i Tijana i Anđela ne susreću se prvi put sa ovakvim problemom i već su zajedno sa decom i roditeljima prolazili kroz slične situacije. U takvim situacijama dragocen razgovor sa roditeljima. To je ono na što smo do sada mogli da se oslonimo i sa učenikom da pratimo ono što nam oni kažu da dete može i koliko može, a onda prilagođavamo, prosto svi se prilagođavamo takvoj nekoj situaciji i tu su razne metode moguće da individualni rad, naravno maksimalna tolerancija za ono što koliko dete mora da odsustvuje za sve potrebe i poteškoće koje ono ima. Svaki profesor bude informisan, dete zna da sam tu ja kao psiholog uvek za njega, razredni starešina koji je spona negde između i koji prati, koji je tu neposredno sa njima. U ovoj školi predstavljen je i dragoceni priručnik koji je privredila i izdala Mreža prijatelja inkluzivnog obrazovanja pod nazivom Povratak u školu, priručnik za nastavnike za rad sa decom lečenom od maligniteta. Škola kao škola tokom lečenja, odnosno bar na početku lečenja, je potpuno nebitna u listi prioriteta. Posle neke rutine lečenja od par meseci škola postaje bitna stvar, ali kao veza sa vršnjacima i ta vršnjačka konekcija koja se kako vreme odmiče polako gubi i spadne na jednog ili dva vršnjaka. I to opet naravno zavisi i od deteta kakve konekcije imalo ranije, koliko je škola obaveštena ili neobaveštena i koliko zapravo su nastavnici ti najčešće samouki. Niko vas ne sprema za tako šta da očekujete. I najčešće, kao što i u zdravstvenom sistemu, kad je dečiji rak u pitanju, je najbitnija stvar neke glava na ramenima. Tako negde ispadne i u školi. Super, dete se vratilo, neke glava na ramenima i tu se sad ne podstiče, vrlo često se ne podstiču dečiji potencijali. Na nastavnicima nije da previše popuštaju ovim učenicima, niti da postavljaju niže standarde. Na njima je da s obzirom na okolnosti da ih motivišu, postiču i izvuku maksimum.